Sreda je u Novoj Pazovi rezervisana za pijacu. Drugog oktobarskog dana ponuda i nije bila toliko bogata. Kupaca nije bilo u broju na koji smo navikli, a Novopazovčani ističu da je ipak nedelja dan kada sve vrvi od ljudi. Iako su neki od njih već završili sa pravljenjem zimnice, paprika, zeleni paradajz i krastavci i dalje su bili najtraženiji artikli. Sredom je slabo. Sredom slabo, nedeljom je malo više. Ma šta kupujem? Pa paprika, pa evo, hoću krastavčiće, pa ne pitajte, svašta. Kakve su cene, kako ste zadovoljni? Aha, kako. Mislila sam da će biti i skuplje, s obzirom da je već ono kraj, ali dobro je, još uvek je isto, mislim. I pre 15-20 dana sam isto kupovala po istoj ceni. Jel se to spremate za zimnicu ili? Pa pravilo sam već i ajvari, pekla papriku i pa sve mislim malo mi je da još malo. Cene su solidne. Šta to znači? Ha, dobre, šta? A kakva je ponuda na Novopazovačkoj pijaci? Kad slava naroda. Narod je otišao na godišnje odmore. A šta se najčešće kupuje možda? Pa zimnica sad ide, paprika je. Tako, paradajz. Jel ste došli po nešto konkretno ili? Pa ne, samo onako. A generalno šta kupujete na pijaci? Pa generalno ništa. Birate market pre pijaci? Da. Zbog čega? Pa eto tako, bolja roba skuplja. Tezga koja nas je najviše privukla jeste ona od Zvonka Gvozdanovića iz Starog Slankamena. Zvonko tradicionalno 2 puta nedeljno izlaže svoje domaće proizvode u ovom sremskom mestu, a grožđe je kod njega broj 1. On nam je ispričao kako je ono rodilo ove godine. Grožđe ove godine preslatko, zato što se dok su bile one visoke temperature, nešto izdešavalo. Počeo je čokot da bi spasio sebe da povlači sok iz grožđa i tako da je ostala suva materija i šećeri. Vino će biti izvanredno, ali je prinos smanjen, naročito u vinskim sortama, dosta je smanjen prinos. U pojedinim sortama i preko 70%. Ovo je vaša proizvodnja? Moje proizvodnje, znači i pravim vina, pravim jabuko, sirće, sokove, svašto nešto. Iako su srede često mirnije, Novopazovčani i dalje cene mogućnost da se nađu na pijaci, razmene ideje i uživaju u lokalnoj atmosferi. Domaći proizvodi, voći i povrće i dalje privlače pažnju čak i kada su redovi kupaca kraći.